Nikola, dobar dan. Dobar dan. Neka srećan rad. Hvala puno. Danas je prvi dan božićne škole. Prvi dan božićne škole i sviđa mi se ideja što je organizovano tako, decu, tako nešto i što deca imaju mogućnost da se probaju u raznim sportovima. Znači, onda je tekvondo prvi put na ovim prostorima, tako da je sjajna prilika da se... Tekvondo je postao šampionski tako sport. Je, tako, šampionski sport i sjajna prilika da sva deca probaju da treniraju. Ono što je dobro, ima male dece, dakle treba početi od tih mališana i ulagati tako u njih. Tako je, treba početi od malih nogu. I za decu je to super, stiču mnogo iskustva, mnogo putovanja, druženja i sjajnih treninga. Pretpostavljam da je ovo onaj osnovni program, početak. Tako je, osnovni program i ići će sve šta bolje. Sad na početku učite decu? Na početku učimo neke osnovne stavove i osnovne nožne udarce, kako bi oni mogli da udaraju neke osnovne... Ima ih dosta ovde, preko 50. Ima ih i očekujemo da će biti još više. E, upravo to sam teo te pitam. A sad roditelji ovo kad budu videli, kad mogu da dovedu decu, kad je program? Za to ćete se obratiti Marku Rajkoviću, pošto je on zadužen za tekvondo, ali mislim da je sutra takođe od 10 sati, pa mogu da dođu deca u što većem broju. A ti si zadužen za? Za tekvondo. Za tekvondo. Da, ali ja sam iz Pančeva i došao sam da pomognem drugaru kako bi odradio neke prve treninge gde će deca moći da vide kako si šta odvija. To sam teo te pitam, ne poznajem te, ko si ti? Ja sam Nikola Vučković, član tekvondo kluba iz Rume, iz Maja, rodom sam iz Pančeva i treniram tekvondo već 15 godina, balkanski državni sam prvak, peti na evropskom prvenstvu i došao sam da pomognem kako mogu da spravojišem. Hvala. Ima li talentovne deca? Ima, mogu se vidjeti talentovana deca i mnogo dece ovde trenira i karate, kako sam čuo, tako da ima sličnosti karate između... Karate nam je šampionski tako je, sport. Tako da ima sličnosti između karate i tekvondoa, pogotovo u tim nožnim tehnikama i deca će mnogo brže napredovati jer imaju već neka osnovna znanja iz karate. Hvala što si došao i vrati nam se ponovo. Hvala vama. Želim ti uspeh u karijeri. Hvala puno.